na moj kanal. U ovom videu ću pokazati kolekcija mojih nakita. Nemam mnogo, stvarno ovaj će video biti kratak. Sve su mi satovi, neke narukvice i tako čuda. Prvo ćemo odpočeti od satova. Prvi sat je ovaj. Kao što vidite, veo je mnogo lijep. Tako da mi se mnogo sviđa. To je taj. Onda ide ovaj. Onda se vidite klapa. Gumu, a ovo se 2 sata znači. Ja ga napravim, ono kopije. Ovako izgleda, prelep je, tu ima srce. Jedno prelepo je, znači toliko ga volim. Onda ide ovaj sat, ovaj ne sviđa mi se, znači, zato što je ljubičast. Tukaj ne vidi se, nema se. Tako ljubičast je, ali ovdje mi se sviđa, ali koža mi se ne sviđa. Koža žene. Onda ide ova narukvica. Mnogo je lijepa, znači bez reči sam koliko je lijepa. Nosim je toliko. Tako. Onda ide ova narukvica. Napravila sam sama iz Nemačke, dolazi kao neka kutica, puno obuka i dolazi ovaj kao lančić. Te ovo. I tu reći što moja, ne, nisam ja, nego moja sestra. Tako. Onda ide ovo isto iz Nemačke. Sam napisala Sumije, zato što ima smo 4 naši. Hoću da možda se ispriše na sestri. Štaba. To nije nakit i druga štaba, nije nakit. Ide kao oko narukvica. Lijepa je. Mislim. Ovo su mnogo lanac ovoga. Mislim, moja sestra imala ovakav lanac. Prekinuli se. I nekako ovo uvukla stavljamo. Čekaj da vidim ovdje, jer ovdje stavljam jedan sat što sam tražila. Sličan je, stvarno sličan kao ovaj, evo ga, ali nije. Ovo je, ne se ovo više sviđa, stvarno da vam iskreno kažem. Prelep je, znači prelep. Čekaj, ovo nešto. Ne mislim. Da su mi sve sjajevi neka rajfina. Evo, znači, tražila sam ovu narukvicu. Znači, prelepa je. Još sam je razvijela. Ja ostane sunce, tako. I znam, ovdje imam još nekih nakita. Stvarno prelepi. I nađem. Ovo nije nakit. Stvarno. Ne znam, možda nekom jeste.
ovako veže se oko ruke. I to je Da, to je to što je ono najkuća. To je bilo u ovoj kutiji, ali mama nam je ušlo u neseseru. Znači, sve mi je ovo najkuća. Znači, sve. I to je to što se tiče ovog videa. Ako vam se svidao, lajkajte ga. Ćao!